Evo, krećem ja već sa svojim gostom, malo čas najavih da oni jesu prepoznatljivi po svom ozbiljnom humanitarnom radu, jer već 12 godina se ističu negde i kao inicijatori velikog broja humanitarnih akcija za socijalno najugroženije kategorije našeg stanovništva. Pomagali su mnogima, rešili su i ovaj put ponovo da istaknu i svoju solidarnost, ali da pokažu negde pravo lice naše zemlje, kako kažu, pomažući ljudima koji su usled teških nekih životnih okolnosti, da li zbog ratova ili siromaštva ostali bez svog doma, ali i domovine, i pokušali da pronađu utočište u našoj zemlji, a i ovde im je potrebna pomoć. Oni su Color Press grupa, naravno. Dakle, osim po svojoj osnovnoj delatnosti, prepoznatljivi i po humanitarnom radu, Robert Čoban, direktor Color Press grupe, naš gost, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. I ja rekao da već duži vremenski period se ističete na ovoj socijalnoj sceni Srbije kroz svoj humanitarni rad i veliki broj akcija. To su negde razne, rekla bih, ciljne grupe. Svi oni jesu najugroženiji u ovoj zemlji, ali ste se obraćali brojnima, bez obzira na životnu dob. Da, mi smo, uglavnom, većina akcija se odnosila na institucije koje su u okolini, u Novom Sadu ili okolini Novog Sada, gde je sedište kompanije. Krenuli smo sa domovima za decu u Veterniku i dečjim selom u Sremskoj Kamenici pre 13 godina još, i onda smo to počeli da širimo i na domove za stare, i ne znamo da se javili iz prihvatilišta za beskućnike u Futogu, tako da sad već neki 5-6 institucija tog tipa radimo redovne mesečne akcije, od, ne znam, akcije Maksi domaćice meseca, gde domaćice spremaju jednomesečno neke specijalitete, pa onda mi tu dovedemo neke sportiste, pevače, glumce, da malo i animiraju tu decu, da nešto sa njima komuniciraju, što njima često vrlo mnogo važnije je taj neki dodir i ta neka komunikacija od sad konkretno te hrane ili neke pomoći. I ova akcija koju si sad pomenula, do nje je došlo pre neki mesec dana, smo došli na tu ideju. A kako? Šta vas je u ovom trenutku motivisalo da sada krenete sa tom? Konkretan povod je bio ovi dva tragična brodoloma kod Lampeduze. Kao što javnost pretpostavljam zna, već od početka arapskog proleća, to je problem koji se intenzivirao između Afrike, pre svega, i Evrope. U Evropi to je problem još od sredine 90-ih. To je taj ogromni broj ilegalnih imigranata koji iz Evrope i Azije dolaze, iz Afrike i Azije dolaze u Evropu, i mnogi od njih na tom putu ginu. Evo sad, neki dan smo čuli vest da je u Sahari se pokvario neki autobus i misli 40 ljudi umrlo od žeđi u sred Sahare. To su tragedije na nacionalnom nivou gotovo, da kažem, biblijskih razmera. Naša zemlja zbog svog geostrateškog položaja je na raskrsnici tih puteva. Većina njih ne želi tu da ostane, želi da ide dalje, ali evo, statistika govori, u toku prošle godine 2700 lica je zatražilo azil, privremeni azil ovde. To su ilegalni imigranti koji ilegalno pređu granicu. Ovde se prijave, zatraže azil. Komisarijat za izbeglice je nadležan za njih i on ih smešta u ta dva centara. Jedan je u Bogovađe, jedan je u Banji Koviljači. Uslovi su onakvi kakvi ti centri mogu da obezbede, ali je problem što većina njih ne može i da stane u centar. Centri nemaju situacije. Nemaju toliki kapacitete da prime toliki broj ljudi. Mogao bi da ju poredim, naravno, na manjem broju ljudi kao najveći udari izbegličkih kolona 95. ili 91. Znači, jednostavno, institucionalno ti ljudi ne mogu da se smeste, oni jednom dnevno dolaze, ne znam, po pola vekne hleba ili jogurt, ujutru to pokupe, žive u nekim iznemljenim kolibama na brdima oko Bogovađe ili Banje Koviljači. To je zaista stvarno tragična situacija. A obišli ste ih, videli u kakvim uslovima? Tako je, mi smo sa komisarijatom za izbeglice došli na ideju da pokrenemo tu akciju, kontaktirali komisarijat. Osnovna stvar koju smo hteli da pokažemo, mislim da nije dovoljno pomagati samo ljudima oko sebe. To je deci koju mi viđamo, koja će im jednog dana biti zahvalna, koji su deo naše zajednice. Mislim da ono što je u biću ovog naroda i nacije bilo još iz 41. kada je 20.000 Slovenaca došlo u Srbiju i kada su ih Srbi ovde zbrinuli bez obzira na naciju i veroispovest, mislim da moramo da pokažemo i tu dozu humanosti prema ljudima koji nisu naše boje kože, koji u velikom većini nisu naše veroispovesti, koji u velikoj većini nikad nećemo više sresti. Oni će otići u neku Belgiju, Norvešku ili Sjedinjene Američke Države, i mi jednostavno treba da pokažemo tu vrstu humanosti i tu vrstu pristupa prema nekome za koje većina stanovništva možda nema dovoljno izraženu empatiju. Mi smo i u ovoj akciji od strane nekih kompanija s kojima smo sarađivali imali komentare,
jao, pa zašto njima, pa zar nemamo dovoljno svoje gladne dece? Rekao, da, imamo i pomažemo i njima. Ali mislim da treba da pokažemo, kao što smo mi, narod sa ovih prostora, mislim da ceo Balkan, doživjeli da im neki Norvežani ili Šveđani pružaju utočište 90. godina, potpuno bez ikakvog, da kažem, identifikacije sa nacijom ili verom, ili interesa, koliko god da smo mi u teškoj situaciji, mislim da kao društvo, ne govorim tu sad o državi ili o nekim zvaničnim institucijama, nego kao društvo, mi kao medijska kuća, veliki broj kompanija koji se uključuju to od toga da je pozvao svoje zaposlene da daju svoje stare, ne znam, džempere ili kapute ili te neke stvari koje mogu da se dolaze zima, ti ljudi su došli iz Eritreje, Somalije, Afganistana, Pakistana, to su uglavnom ili zemlje u kojima arapsko proleće, znači Egipat, Tunis, Sirija, Libija ili zemlje u kojima je glad ili građanski rat, to je već dugo i u toj situaciji ti ljudi sad čeka ih zima, decembar, januar, februar, mislim da je to minimum koje možemo da učinimo. I znamo da sa čim će se sve susretati i na ovim prostorima. Ko su vam partneri u ovoj akciji? Kakav je generalno odziv bio? Odziv je bio, mi smo akciju... Osim tih reakcija na prvu loptu, ovo što ste malo čas spomenuli, ali generalno, kako ljudi uopšte razmišljaju? Mi smo akciju pokrenuli pre dve nedelje. Generalni odziv je bio velika većina stranih kompanija koje su na ovim prostorima i koje imaju, da kažem, resurse za pomoć, su nažalost na dnevnoj bazi verovatno zatrpani milionima raznih zahteva za donacije, za pomoć, za operacije deci u inostranstvu i oni već imaju, da kažem, izražene neke mehanizme, kao imamo fondacije, imamo procedure, konkurišite, imamo budžete za 2014. Ja kažem, ja ne želim da konkurišem, to je problem koji imamo sada. Ako mi konkurišemo do tog datuma i tu pomoć dobijemo po nekom konkursu u junu 2014. ti ljudi će se ili smrznuti u brdima iznad Bogovađa ili će otići. Znači, nama to sad treba. Znači, jednostavno, pokušavamo da sa kompanijama, nove kompanije su tu imale razumevanje, pa su rekli, mi sad ne možemo, ali ćemo pozvati naše zaposlene da oni lično učestvuju u akciji. Recimo, kompanija Telenor je tako postupila. I veliki broj drugih, recimo, kompanija Metro obuća je dao veliki broj cipela, recimo, za zimu. Da sad ne pominjem, kada akcija bude gotova ćemo pomenuti koje sve učestvo u njoj, ali nijedkud nismo tražili novac. Znači, to su sve stvari koje kompanije inače proizvode, bile one odeća, obuća, hrana, sve to jednostavno smatra da mi kao medijska kuća kod koji se oni oglašavaju imamo tu vrstu prednosti da to lakše možemo s nekoliko telefonskih poziva da uradimo, jer tako smo radili kad su bili u pitanju beskućnici pored Novog Sada, zašto ne bi radili sada. Jasno, svi koji su zainteresovani da vam se priključe i uđu u ovu akciju mogu vam se obratiti putem e-mail adrese, jel tako? Mislim da naši gledalci na ekranu mogu i da vide e-mail adresu, ali ja ću reći milica.đokić@color.rs, dakle tim putem, jel da? Svi koji žele i mogu da pomognu jesu dobrodošli i na ovaj način da pokažemo zaista deo našeg mentaliteta, to definitivno jeste ta solidarnost i humanost. Da su išli kadrovi iz spota Klandestino, možda je zanimljivo reći kako smo dali naziv čitove akciji. Klandestino je, kao što dosta pogotovo mlađih pretpostavljam gledalaca zna, da, naziv pesme benda Manu Čao, koji je imao koncert baš pre neki mesec dana u Beogradu, i Klandestino, što ja isto nisam znao do sada, na španskom znači tajni i u žargonu se koristi za ilegalne imigrante u Evropi. Te ljude koji su na neki način tajni, koji nisu na papiru. Pesma su fantastične, baš se odnose na te ljude koje dolaze iz Afrike, između Seute i Gibraltara, i mosta je negde Srce spot je iz 98. godine, znači mnogo pre svih ovih događaja, to je već u Evropi bio veliki problem i tu u spotu se pojavljaju likovi ilegalnih imigranata iz Latinske Amerike, iz Afrike, iz Azije i to nam je bio povod da nešto što je zaista internacionalni problem, to nije sad rat na Balkanu, pa je to sad samo naša stvar. To je stvar i u
Americi, znači Tihuana, Meksiko, ogroman priliv iz Južne Amerike migranata u svim delovima Evrope i eto, na taj način smo hteli da damo i neki internacionalni pečat. Tako je, ni ova akcija, Roberte, nema svoj rok trajanja. Nema, apsolutno. Dakle, god taj problem bude postojao, mi ćemo na sve moguće institucionalne i valinstitucionalne načine truditi se da rešimo. Tako to radi Kolum Press Grupa. Hvala vama mnogo. Hvala i vama. Da podelite ovu priču sa nama i da pozovete sve one koji mogu, kažem ponovo, da pomognu, da se uključe i na taj način pokažu, eto, naš pravi mentalitet i pravo lice ove zemlje, pomoći svima onima koji su u ovom slučaju ostali bez doma i bez svoje zemlje. Hvala još jednom. Robert Čobar, direktor Kolum Press Grupe, bio je naš gost, a mi idemo dalje.